nažalost, ne menjaju pisci svet, ne menjaju ih novinari. Svet menja isključivo tehnologije. Veštačka inteligencija može da preuzme vrstu odlučivanja. Ako ne budemo diskriminisali protiv veštačke inteligencije, budućnost je neizvesna. Ta uloga BRICS-a, pozicija BRICS-a... Problematika je bila weaponizacija dolara. Ti si od svoje valute napravio oružje, to svet neće trpeti. Evropa sama sebi nameće recesiju. Recesija je sada u Evropi neminovna i ona je isključivo rezultat sankcije koje su uveli Rusima. Koji deo vas plaši? Rat u Ukrajini pravi ekonomski haos u Evropi. Tačka. Dobro večer. Naš večerašnji gost je neko ko je direktan, energičan, koji iz sveta visokog biznisa prešao u svet spisatelja, a odatle pravo u našu emisiju. Sada već dobro poznati gospodin Vladimir Đukanović, dobrodošli, hvala što ste odvojili vreme za nas. Vi ste onako imali jedan zanimljiv put od brokerske kuća u kojima verovatno dobar deo ljudi koji ikad kroče da radi na berzi mašta i u spisateljske krugove. Šta vas je motivisalo da napravite takav zaokret? Pa ništa bitno, znaš kako, ja sam čovjek koji je pisac koji zalutao u te neke finansijske vode iz čisto praktičnih razloga, trebali su mi pare, ništa tu nije bilo čudno. Nisam ja tamo otišao da bi se, ne znam ja, intelektualno nadgradio, nego da bi napravio pare na što brži način. Vaša knjiga se bavi jednim ozbiljnim delom, veštačkom inteligencijom. Za mene koji isto posmatra sa strane, pre svega kroz pojavu GPT chata, onda autoindustrija je najavila te razne modele, te neke autonomne vožnje u želji da se ta vozila se kreću sama bez uloge čoveka i postoje mnoga druga tehnička rješenja koja zapravo zamenjuju ljudski faktor. Ono što se nameće kao, kako ste sami rekli, iz praktičnih razloga, odnosno finansijskih, kolike su opasnosti da će ta veštačka inteligencija zapravo zameniti ljudski faktor rada. I da li je to jedna analogija koju kroz istoriju imamo kao jedan strah od progresa? Pa vidi, to je jedan od najklasičnijih fobija koje ljudi imaju, a to je fobija gubitka radnog mesta i što je direktno povezano sa nekim životnim standardom. Ljudi žive na određenom nivou i koliko god često čuješ ljude kako pljuju svoje radno mesto, ne vole ovo, ne vole ono, onda kad ga izgube, onda pokažu svoje pravo lice i naprave dramu od toga. Zašto? Pa to radno mesto je direktno vezano za njihov životni stil i znači način na koji žive i za taj neki ekonomski standard. Kroz istoriju, kroz poslednjih 200 godina razvoja tehnologije, nisi imao mnogo fobija. Jednostavno, imao si dosta fobija u smislu da svaki tehnološki razvoj je imao te ljude koji su se plašili toga, vidi. A jedan fundamentalni razlog uvek je dvojak taj strah. Jedan je fundamentalno od gubitka radnog mesta, drugi je egzistencijalni strah. I to je sada pitanje sa veštačkom inteligencijom. Šta se dešavalo u tokom ekonomskog razvoja? Imali smo, na primjer, i te slavne ludite koji su razbijali razboje, jer su se plašili da će ta industrija da uništi njihove poslove. Kod nas smo u Srbiji imali nešto što je bilo interesantno, zvalo se šinofobija. Naši seljaci su, kažu, i pucali na vozove, jer su se plašili da će ta tehnologija uzeti njihova radna mesta. Ali šta se dešavalo s tehnologijom? Ona se uvek razvijala dovoljno sporo da je dozvoljavala da se ljudi prekvalifikuju. Pa taj neko koji je terao neke taljige i, ne znam, prevozio robu i ljude na taj način, imao je dovoljno vremena da postane mašinovođa. Svaki put kad se prekvalifikuješ i odeš na neko radno mesto koje je jednostavno tehnološki potkovanije, ti dodaješ veću vrednost u ekonomiji. Čim dodaješ veću vrednost u ekonomiji, tvoja uloga je bitnija i ti imaš veće prihode. Samim tim imaš bolji životni standard. Zato mi danas živimo, zato prosječan čovek danas u Srbiji živi daleko, daleko bolje od najbogatijih ljudi pre 250, 300 ili 400 godina. Isključivo zbog tehnološkog razloga. Tehnološki razvoj je srž napretka čoveka. Do tehnologije mi nismo mrdali. Znači, hiljadama godina sve to bilo isto, pomaci su bili minijaturni, pomaci su bili u 10.000 godina
skoro nikakvi. Bilo je tu nekih pomaka što se tiče književnosti, umetnosti i tako dalje, ali ništa što je fundamentalno menjalo tvoj život. Znači, ti si imao prosječni životni vek pre 500 godina, isto kao pre 1500 godina. Znači, fundamentalno se ništa nije promenilo za čoveka. Sada ima tu nekih argumentacija, intelektualno se promenilo i tako dalje, i tako dalje. Spiritualno, teološki, filozofski i tako dalje. Imali smo te razvoje, ali po meni, i tu sam ja kontroverzan, to je sve relevantno. To je sve toliko malo bitno, da je, na primjer, razvoj penicilina uradio više od, po meni, od manje više svih filozofskih knjiga koje su ikada napisane. Bar konkretan uticaj na život čoveka. Znači, fenomenalne su i Aristotel i Kant i Sveti Toma Akvinski i Kierkegaard i David Chalmers danas, ali jednostavno njihov uticaj na život čoveka nije toliki koliki bi oni želeli da bude. Isto je sada, na primjer, kad sam ušao u vode, na primjer, ti kada sediš sa piscima, oni su sigurni da oni menjaju svet. Mislim, nažalost, ne menjaju pisci svet, ne menjaju ih novinari, ne menja ih niko. Svet menja isključivo tehnologije. Šta je bilo, malo pre smo pričali o televiziji, ta fobija je uvek generacijska. Kako je generacijska? Pa, na primjer, kada se pojavio radio, čak i čovjek koji je stvorio radio je mislio da napravio veliku grešku, jer ljudi su se plašili, aha, uništiće naš način života. Jer tako, konzervativni ljudi uvek govore o nekom načinu života koji ne bi trebalo menjati. I ljudi su se uplašili, aha, radio će to da uništi, uništiće način, mi čitamo knjige, jel tako, iako pre, na primjer, 500 godina u Srbiji 92% ljudi nisu čitali knjige, bili su nepismeni, veoma jednostavno. Ali odjednom početkom ovog prošlog veka sa radijom, znači mi ćemo prestati da čitamo knjige, nećemo se družiti, naš način života će biti uništen. Šta se desilo? Ništa se toga nije desilo. Radio je bio jedan fantastičan korak u napred. Ali je interesanta pojava televizije. Zašto? Zato što je u tom momentu došlo do generacijske promene. Radio je bio stvar prošle generacije. I znaš kako su ljudi kritikovali televiziju? TV će uništiti naš način života. Šta je bio način života do tada? Pa sedimo oko stola, pojedemo večeru i slušamo radio. Slušamo radio drame, slušamo fudbalske utakmice, slušamo to, družimo se kao porodica. Aha, sada se pojavio neki televizor, on će da uništi taj divni, predivni život koji smo imali do sada. Pa sam ja onda se, naprimjer, moja pokojna baba je, bukvalno mi smo mislili, znači, oslepećemo TV, znači, ko gleda TV na manje od 212 metara, taj je slep za godinu dana. Sve su to klasične predrasude generacijske. Iako je moj babi radio bio fenomenalna stvar, šta nam je radio zna, kaže, mnogo nam je značio za vreme Drugog svetskog rata, tada i tako dalje, pa su onda slušali razne ove emisije, naročito oni koji nisu bili komunisti, pokušavali su da uhvate neke stanice iz Italije i tako dalje, i tako dalje. Znači, tehnofobija je klasična fobija čoveka, ali je, kažem, ona generacijska. Današnja fobija su telefoni, jer tako, svi pravimo dramu oko telefona. Telefoni su katastrofa, oni su fenomenalna stvar. Najbolja stvar koja se desila čoveku je smartfon. To je najbolja stvar koja se... E sad je pitanje kako ga ti koristiš. Ako ga koristiš na inteligentne načine, on je najbolji tool ikada izmišljen. Ako ga koristiš na neki pogrešan način, on je đavo. I u tome je čitava poenta. Sledeća generacija... I kako možeš sebe da proveriš tehnološki? Kako ja sebe proverim? Pa pričam sa mladim ljudima i decom. I znači, to je fundament svake tehnološke fobije. Ona je, kažem, ona proizlazi iz pravih strahova. Svaka fobija, znači arkofobija, strah od pauka, je jasno, postoje otrovni pauci i ljudi se instinktivno boje toga. Svaki strah je instinktivan i ova jeste. Ali, naravno, kao što svaka fobija nije opravdana i iracionalna je, i ova je tako. Znači, ova će se rasturiti, telefoni će biti prihvaćeni kao, na primjer, radio ili satovi ili bilo šta drugo, onog momenta kad se pojavi neka nova tehnologija u kojoj će neka nova generacija da mrači, drami i tako dalje. Jedna kratka digresija, ove teze koje ste iznijeli apsolutno su mi jasne. Jedna teza mi je ostala nedorečena, vratit ćemo se na nju na sekund. To je teza, vi ste rekli, poprobat ću citiram,
prosto sama tehnologija dovoljno sporo dolazi, odnosno to je da. Neka vrsta, ne, da li pisano, da li nepisano, dovoljno sporo dolazi da bi čovjek mogao da se adaptira. Posmatrajući napredak, odnosno tehnološki razvoj, mi sada imamo eksponencijalno, neverovatno brži tehnološki razvoj u 10 godina nego ranije u 50. Mislim, ja sam ovo okvirno rekao, ali znate na što mislim. E, to je ključ. I to je, jeste neka sledeća stvar, ali sa druge strane, veštačka inteligencija postoji, da kažem, nekako zvanično od 1956. Kad je John McCarthy na toj konferenciji u Dortmundu, u stvari on je stvorio taj ovaj termin artificial intelligence, pokušavajući da objasni šta taj njegov novi ovaj način razmišljanja. Oni su i posle toga napravili taj programski jezik koji se zove Lisp, u kome se inače programira veštačka inteligencija. I znači, tehnologija je s nama znači 70 godina. Tako da nije se ona razvijela baš tom velikom brzinom. Šta se promenilo u zadnjih 10 godina da je ta brzina postala eksponencijalno visoka, da. I sada šta se dešava? Nije problem u brzini razvoja veštačke inteligencije, nego u ubrzanju. Ali, u martu je još Goldman Sachs, investiciona banka, izbacila izveštaj da će 300 miliona radnih mesta biti u pretnji kratkoročno. I sada to je dosta velika cifra, ali na primjer svaki put kad moje kolege izbace, oni ti ne kažu tačno time frame kada će se to desiti. Da li će se to desiti za 3 meseca, za 6 meseci, 5 godina ili za 10 godina. Ako se to desi za godinu dana, to bi bio jedan neverovatan šok za globalnu ekonomiju. Ako se to desi za 5 do 10 godina, to neće biti nikakav šok. Znači, ti ljudi će imati vremena da se prekvalifikuju. I kažem, svaka prekvalifikacija nosi bolje radno mesto, veći broj znači povećava tvoje znanje, ono što znaš da radiš, taj neki tvoj skill set se povećava i ti si jednostavno vredniji na tržištu rada. U tome je čitava poenta. Za mene je mnogo bitniji taj drugi aspekt ove tehnologije, to je egzistencijalna pretnja, zato što mi do sada nikada nismo razvili ni jednu tehnologiju koja preti ovoj našoj egzistenciji. Čak i nuklearno naoružanje, opet ustoje neki ljudi za toga i sve projekcije da se desi nešto. I ne znam, mislim, strašno bi bilo naravno da izgine, ne znam, 50, 60, 70. Mirilo svet, tako se ispostavilo. Pa da, ta ovaj, politika MAD, Mutually Assured Destruction, je obezbedila da su svi, ok, ako krenem u to, ja sam mrtav. Čemu fight, ako znaš da si ti mrtav u tom fightu? A što, koji deo vas plaši egzistencijalno da ta veštačka inteligencija može da preuzme određenu vrstu odlučivanja, postane entitet sa čovekom, neka vrsta transhumanizma? Pa vidi, osnovni strah je egzistencijalno da će nas pobiti, veoma jednostavno. Zato što se, mislim, jedan od vodećih filozofa veštačke inteligencije, David Chalmers, on je napisao tu knjigu, ovaj Philosophy of Consciousness, filozofija svesti. Jednostavno, jedna od rasprava među filozofima vezanih za veštačku inteligenciju je to da li će te mašine postati svesne. Ali ta čitava rasprava je, koja je ideja? Znači, mašina će postati svesna kao Terminatoru, ona će odlučiti, znači, svesno će odlučiti da li smo mi prijatelji, neprijatelji. I, da smo potrebni i nepotrebni. Potrebni i nepotrebni. Znači, ali je ta čitava diskusija paradoksalna. Zašto? Zato što mi ni dan danas ne znamo šta je svest. Znači, nauka ne zna šta je svest, teologija ne zna šta je svest, filozofija ne zna šta je svest. Svest je najveća misterija ovog kosmosa. Interesantno u toj istoj knjizi u kojoj on proučava i fenomenologiju i psihologiju svesti, mi znamo dosta o mozgu, na primjer, naročito znamo o neurologiji, znamo kako funkcionišu sinapse, kako funkcioniše mozak, kako se čak prebacuje informacije, možemo da utičemo čak sada na tu informaciju sa strane fizički, ali ne znamo odakle je svest i čemu svest. I on ima jednu fenomenalnu rečenicu, jednostavno da kosmosu svest nije potrebna. Atomi su nesvesni, galaksije su nesvesne. Mislim, postoji taj neki pokret pansekizam,
koji tvrdi da je sve svest, da je kamen svestan, sve to, nažalost, ovaj, nema nikakvih dokaza veze. Pa nema dokaza za to. Jedan od najvećih filozofa koji se bavi uopšte svešću jeste, znači, cogito ergo sum, René Descartes je dosta vremena proveo razmišljajući o svesti i on je jednostavno, to je jednostavno fizički fakultet koji funkcioniše tako kako funkcioniše, dešavaju se neke fizičke promene i svest se ponaša na određen način. Ali opet, sve je to tačno, ali mi apsolutno ne znamo poreklo, ne znamo samu ontologiju svesti. I to je jedna misterija koja, sa druge strane, znaš kako, ti ne znaš šta je nešto, ne možeš da ga definišeš, a onda kažeš neko će to imati ili nemati. Znači, to je jednostavno jedna cirkularna rasprava koja nema nikakve logike. Samo da izvinite da ja zbog sebe da rezimiram. Znači, vi smatrate i na osnovu intelektualne konsultacije sa drugim autorima da nema osnova da sumnjamo da bi veštačka inteligencija trebala da dobije, da njoj svest uopšte treba. Rasprava je paradoksalna. Nebitno je da će imati svest ili ne. Imali smo, jednostavno, nebitno je ako stvari krenu po zlu. Apsolutno je nebitno da li je iza toga neko svesno biće ili nesvesno biće po nekoj našoj definiciji svesti. Naprimjer, najveća rasprava je u tome danas, da li životinje imaju svesti, da li, na primjer, neka mačka ili neki pas imaju svest. I sad ima školu koja kaže ne, nemaju svest, samo ljudi imaju svest, a sa druge strane imaš ljude kaže pa kako nemaju svest, vidiš da rađeni su eksperimenti da tačno vidiš da taj pas ima nameru svesno da uradi nešto ili tako da čitava rasprava oko toga da li će mašine biti svesne ili ne je paradoksalna. Imamo taj Turingov test. Ideja tog Turingovog testa je da ti kroz set pitanja poznatog naučnika Alana Turinga, da kroz set pitanja dođeš do odgovora da li je to neko biće iza paravana svesno biće, to je ljudsko biće, ili je to biće iza paravana obična mašina, običan kompjuter. I kažem, taj test nije test tipa kada proveravaš ne znam, mikrotalase u kosmosu, pa može tačno da ih izmisli. To je, mislim, jedan, da kažem, psihološki test koji je samo jedna mašina 2014. prošla. Interesantno je da su tu mašinu napravili baš 2014. dva Ruse, jedan Ukrajinac. I mašina, kada su je pitali, mašina treba da preuzme neku ličnost, da se definiše kao neko ljudsko biće, i mašina je rekla ja ću da budem ukrajinski dečak od 13 godina. I onda su oni kroz set pitanja došli do zaključka, iza tog paravana nije kompjuter, nego je dečak od 13 godina. Naravno, digla se cela akademska zajednica i onda su rekli, pa da, ali nije baš to taj test dovoljno dobar, nije dovoljno striktan i tako dalje, i tako dalje. Što se često dešava unutar akademskih zajednica, kada nema jasnih odgovora, onda nekako stara škola uvek pobeđuje. To jeste bio problem razvoja filozofije veštačke inteligencije, zato što su svi ti akademski krugovi filozofski jednostavno bili zatvoreni. Jako je teško bilo, na primjer, profesorima kao što su Nick Bostrom, koji je sad na Oxfordu, David Chalmersu, koji je sada na Kolumbiji, da uđu i da se bave ovom temom. Iako, po meni, broj jedan filozofske pitanje danas nije više ko smo mi, ko je homo sapiens, nego šta je veštačka inteligencija i kuda nas to vodi. To je pitanje koje je više goruće od tih najstarijih filozofskih pitanja. Znaš kako ta stara filozofska pitanja delimično, da kažem, raskrinkana, uvek smo mislili, teško je doći do novih velikih pitanja, ali ja mislim da najveće pitanje u filozofiji i društvu danas je filozofija veštačke inteligencije. Šta će biti sa nama? Jer ako vidiš, ako čitaš te velike mislioce koji razmišljaju o ovim stvarima, nema dobrih rešenja. Znači, nema dobrih scenarija. Po David Chalmersu nema dobrih scenarija. U najboljem slučaju mi ćemo biti neki, bit ćemo u nekom zoološkom vrtu, ali sa druge strane ograde.
da nas roboti posmatraju, da, da, da vodovode decu. Mislim, šta je, ovaj, uvek se dovodi, sve se dovodi u vezu sa etikom i moralom. Ovaj, sam moral, pitanje je da li će ta bića veštačke inteligencije biti moralna ili ne. I onda kažeš, aha, ona nisu svesna, ali su u stanju da obave određene akcije, znači za njih će moral u suštini biti irelevantan. A zašto će biti relevantan? Pa zato što nemaju tu diskriminatorsku notu. Šta je meni bilo uvijek interesantno? Ja kad sam bio klinac, mislim, sad tih žutih mrava više nema, svi smo po kućama, ne znam, vikendice imali te neke žute mrave koji dođu, ne znam, pa te baba ono juri po kući, nemoj da ostavljaš hleb, nemoj da ostavljaš ne, jer žuti mravi se pojavljuju iz, ne znam, iz raznih rupa i ovaj, opsedaju uglavnom kuhinju i druge delove. I onda ti kad odeš ovaj, u radnju, ona ti kaže kupi hleb i kaže kupi tu straku. A šta je tu straka bilo? To je jedna bila lepljiva traka, onako ti to odlepiš, staviš dole i onda ujutru kad se probudiš, tu je, ne znam, gomila mrava. I mene, na primjer, uvek to, zato se, valjda sam se time bavio ovoj filozofiji, meni je bilo, na primjer, fascinantno da svako jutro napriš jedan mini genocid nad mravima, tako. Vidiš, tu ima 200, 300, 100, ne znam ja koliko mrava, svi su mrtvi, ubio si ih, baba uzme tu straku i baci u đubre, tako. Nema nikakvog moralnog konteksta kada ubiješ gomilu mrava. Danas, evo, da izađemo, na primjer, i da odemo u ovaj park i neko šeta psa i ti ja uzmem udavimo tog psa, jel tako? To bi bilo moralno, ovaj, ne samo neprihvatljivo, nego bi bilo šokantno. E sada, zašto je okej okay da ubiješ mrava, koje biće unutar ovog univerzuma, a nije okej okay čak da biš, o ljudima čak, evo ne moramo ni da pričamo o ljudima, nego neko, eto, nekog kućnog ljubimca, nekog dizajniranog kerića, nije okej okay udaviti. Ovaj, pa to se, to je taj naš diskriminatorski odnos prema različitim bićima. Znači, mrav je na određenom ovaj, intelektualnom nivou, pas je na drugom intelektualnom nivou, ovaj, ima veze i sa fizičkim ovaj, karakteristikama, mrav je jako mali, manje je bitan, pas je dosta veći, približnije nama, ovaj, pa je neprihvatljivo da ga... I ako to staviš sada u kontekst ljudske inteligencije, znači, ovaj, mi smo daleko inteligentniji od pasa, ali smo mnogo, mnogo inteligentniji od mrava. Ovaj, na toj nekoj skali inteligencije. Moment kada dođe do tog singulariteta, kada ljudski mozak prođe, kada kompjuterski mozak prevaziđe ovaj, ljudski, jednostavno ta brzina rasta, razlike u inteligencije, ta delta, će se u nekoliko godina postati tolika, bit će daleko veća nego razlika u inteligenciji između nas i mrava. Znači, ti kompjuteri će biti prvo duplo inteligentni od nas, pa onda 10 puta, pa 100, pa milion, pa ovaj, što kažu, kosmos je limit. Hoće li se onda oni nama ponašati prema nama kao mi prema mravima? Ali ne postoji ni jedna druga logika ovaj, koja stavlja taj problem u kontekst i kaže aha, oni imaju razloga da se ponašaju drugačije. Ali sa druge strane, ja pričam o tome u knjizi, kada pogledaju nas, naš način života, korišćenje resursa, ratove, meni je logično da kažu, pa ovi nam stvarno ne trebaju. Ovi nam stvarno bit će bolje u ovom kosmosu bez ovih. I onda vidi postoje ljudi koji su vrstisti, spisist, to su ljudi koji veruju da ne bi smeli da diskriminiramo protiv bilo koje vrste, ovaj, pa samim tim i protiv veštačke inteligencije. Ovaj, jer bi, kao svaka vrsta diskriminacije je loša, pa i ta loša, ali jednostavno ako ne budemo diskriminisali protiv veštačke inteligencije zakonima, konkretno striktnim zakonima i regulativom, jednostavno budućnost je neizvesna. Kada smo kod etike, pa onda i njenog izvora morala, ne mogu da se, pošto sami ste rekli da ste kontroverzni, pa ne bih ja, ovaj, tako da vas citiram po tom pitanju. Vi ste na jednom predavanju, a i ovako, šire smatrate racionalnim, odnosno ekonomskim isplativim, jedan pristup bankarstvu koje
to se kolokvijalno naziva islamsko, odnosno da, bankarstvo. Za njega je specifično da ono ima jedan odnosno islamski, odnosno talmudski, ovaj kuranski momenat, odnosno toga imaju i u Bibliji i u Talmudu. A to je da se ne uzima kamo. Ne mogu Talmudu. Ne mogu Talmudu. Ne, oni od svojih samo ne uzime. Ne mogu Talmudu. Jevreji ne smeju od jevreja. Ne mogu Talmudu, ima ga u Bibliji i ima ga u islamu. A to okay. je da je kamata i ušera i greh. Kako se onda to objašnjava? Mi smo prosto navikli da banke imaju cenu za svoj proizvod koji nazivaju kamata i prosto oni od toga zarađuju. Kako bi to funkcionisalo u nekom realnom kontekstu? Pa, jednostavno u islamu prema šarija zakonima kamata kao neko fundamentalno zlo, i sada i među njihovim mislenicima ima dosta rasprave zato što je pre novac bio vezan za nešto što je imalo konkretnu intrinzičku vrednost, kao što je zlato. Zlato imalo svoju vrednu kao plemeniti metal, i onda je bila ideja, aha, ono ima svoju vrednost fundamentalnu, i ako ti naplaćuješ kamatu na to, ti si nemoralan. To je sada jako teško transponovati na fiat novac, na novac koji nema podlogu u plemenitim metalima, već ima podlogu isključivo u državi i državnom sistemu, jednostavno taj novak nema intrinzičku vrednost. I bez kamate jednostavno ceo sistem se urušava. Apsolutno je nemoguće održati sistem bez, veoma jednostavno imaš inflaciju, ako inflacija 10%, imaš 100.000 eura, znači 10% će ti jesti i ti ćeš onako jednog dana se probuditi manje više nikad nećeš doći do nule, naravno, kao Zenov paradoks, ali ćeš jednostavno biti osiromašen. Tako da je kamata neophodna u čitavom tom sistemu. E sad oni kako rešavaju taj problem, glavni je taj Murabak sistem, gde oni uspostavljaju odnos partnerstva između banke i onoga ko traži novac. I onda ti praktično ste partneri, tako da ako ti kupiš stan i dalje daš 20% učešća, banka je vlasnik tih 80% druge, i onda banka ti naplaćuje rentu. Ne naplaćuje ti kamatu. Kad to na kraju izračunaš, sve to bude matematički isto, ali je princip drugačiji. Ali je dosta za korisnika lakše? Pa vidi, korisnik će na kraju dati iste pare. Iskreno. Ali je jednostavno, oni su pokušali da više sarađuju sa klijentima i da razumeju klijenta, tako da, na primjer, imaš u sistema, ako dižeš novac za firmu, da banka praktično postaje pasivni partner u toj firmi i onda učestvuje u uspehu te firme i u neuspehu te firme. S druge strane, ako pogledaš, to je najbrži segment financija rasta je islamsko bankarstvo. Znači, ono rapidno raste. Ono jeste do duše samo 1% čitavog svetskog kapitala, danas je taj takozvani halal kapital, ali ono rapidno raste. Tako da je to... Pokazuje neki kvalitet na... Pa pokazuje apsolutno neki kvalitet. Interesantno je da, zato sam ja jesam apelovao da naša država mora to da reaguje. Prvo, mi imamo određen broj naših sugrađana su islamske veroispovesti, i onda vi ako odete u Novi Pazar, koji je najbrže rastući grad kod nas, samo Beograd i Novi Pazar inače rastu demografski, svi drugi gradovi padaju. U Novom Pazaru je, s druge strane, u poslednjih 10 godina proizvodnja stanova bila najbrža po glavni stanovnika, ubedljivo. Ali je samo 2,4% ljudi isfinansiralo te stanove iz kredita. Znači, to je jedna stvar zašto je neophodno, znači, našim građanima pružiti tu opciju da jednostavno imaju te halal financije. Sa druge strane, arapske zemlje su trenutno nevjerovatno bogate, imaju ogromnu količinu kapitala, naročito zbog gasa i nafte, i treba to iskoristiti. Treba to iskoristiti i doneti njihov kapital kroz taj način finansiranja na Balkan i u Srbiju. Mislim, jedina banka u jugoistočnoj Evropi je sarajevska BBI koja se bavi. I nisu to. I ona funkcioniše na teritoriji Republike Srpske i na teritoriji Federacije, i nisu morali uopšte da izmišljaju toplu vodu, sa par amandmana su rešili poslovanje te banke. Znači, to je vrlo realno. U smislu, vrlo izvodljivo. Vrlo izvodljivo, veoma realno. Samo je pitanje političke volje. I ja kažem našim političarima, nemojte da zapostavite te delove zemlje
da pravite od Novog Pazara, ovaj, kako se zove, i od Raške slepo crevo, onda da se pitate jednog dana zašto ljudi hoće da se, ne znam, ocepe, hoće ovo, hoće ono. Znači, morate se baviti njima. Ovo je, on, evo ja sada svima, naročito srpskom narodu kažem, to je ono što naši islam, ovaj, sugrađani islamske veroispovesti hoće. Imaju pravo na to. I znači, država to mora da reši što pre i da stavi regulativu da bi ti, a sa druge strane, jako je malo, pa kriza je sve teža, inflacija dalje pritiska zapadni sistem, imamo rat u Ukrajini, imamo sada ovaj haos u Gazi, znači izuzetno je bitno da nađemo sve izvore finansija koje možemo, i jedan od načina kako možemo da se isfinansiramo, da se približimo tim ljudima tamo, je da im dozvolimo da se bave tim bankarstvom koji uopšte nije u koliziji sa normalnim finansijskim sistemom. Osim nekih novinskih članaka i tako nekih političkih sitnih poena, nema nekih ogromnih investicija iz tog nekog islamskog sveta. Tako da možda bi ta banka bila neko rešenje, svakako na kraju dana zašto ne bi svi koristili tu vrstu. Pa nema sem Beograda na vodi. Beograd na vodi ti je investicija. Da, to jeste ogromna investicija. To je najveća investicija uopšte u nekretninama, ali sa druge strane, kažem ti, mislim, ti investitori moraš da pružiš ruku prvi. Oni imaju pare, ti njima ne trebaš, oni tebi trebaju. Tako možeš da razmišljaš o investitorima. Znači, ti možeš da im pružiš ruku, možeš da im daš neke ideje, zašto tu da dođu, kako da dođu, zašto da investiraju novac i zašto da zaposle te ljude. A ta kritika država koje su prošle kroz tranziciju, pa i Srbije, koja prolazi na neki način, nam se da je neki rep tranzicije, ta kritika da se mi previše... Debeli rep. Ja sam optimista, da. Nemojte voditi da sada neko reći. Rep tranzicije, da li stoji ta kritika da se mi previše udvornički ponašamo prema investitorima kada ih nekad prima čak i predsjednik, što je protokolarno ne, ili kad se daju neke subvencije. Pa jesi muvati ribu nekad? Probao da. Da. I kako se ponašaš kad muvaš ribu? Pa nisam predsjednik, ali... Samo razmišljaj o investitorima, lepa žena i ti se zaljubio. Kako se ponašaš prema njemu? Da, prilično si nemoćan. Pa... Apsolutno, odlična definicija, prilično si nemaće. Znači, spusti glavu, care. Kao ja ću da budem sirotinja, idem gordo na nekoga. Možeš, izignorisat će te, neće ništa napraviti. Znači, samo razmišljaj, imaš lepu ženu, hoćeš da joj se udvaraš. Zna se kako se to radi. Isto ti je sa investitorima. Budi fin. Dakle, ono što lepo ste rekli u početku ovog dela, oni odlučuju. Apsolutno. Pričali smo o alternativama i nagovestili ste malo pre te krize koje se dešavaju što u Evropi, što sa ovim haosom u Gazi. To se definitivno, politika i ekonomija su spojeni sudovi. Vrlo često ono što se u jednom odluči, odmah se u drugom vidi. U Evropi zadnjih godina sve glasnija ta neka nacionalna državna ekonomija koja će zaštititi svoje tržište, izolovati ga od globalnog tržišta, selektivno propuštati. Pa to je klasičan idiotizam. Koliko to je? To bi se u konzervativne partije širom Evropi. To je ekonomski idiotizam. Evo, mi smo se izolovali 90-ih, odlično je bilo. Svaka izolacija, kažem ti, najlakše je fobično pljuvati sisteme koji funkcionišu. Ja uvijek kažem, jako je popularno pljuvati banki. A znaš kako se lako isključiš iz finansijskog sistema? Sutra ujutru se probudiš, odeš kod tvog poslodavca i kažeš, ja više nemam bankarski račun, molim te, isplati me platu u kešu. On je dužan da ti ili ona da ti isplati tu platu u kešu po zakonima Srbije. Isključi se totalno iz bankarskog sistema. Nikakav problem nije. Tako je na globalnom nivou. Isključiš se iz globalnih tokova, ne vidiš šta se dešava, ne možeš da uzmeš novu tehnologiju, ne možeš da kupiš novi telefon, novi kompjuter, jednostavno. Znači, mnogo je lako pljuvati globalizam. A vi kad pogledate, na primer, uzmi peškir. Peškiri su pre bili preskupi. Na svadbu se išlo pokloniš ljudima peškire. Tako se išlo 30-40 godina svadbu. Peškire, pokloniš set peškira. Je normalno da odeš sada na svadbu da pokloniš set peškira? Apsolutno ne. Da. A zašto je to tako? Tehnologija je do te mere pojeftinila. Ne, baš tako.
tehnologija je do te mere pojeftinila u Kini proizvodnju peškira, da je to sad ispod našeg standarda da svako ima peškir. Ja se sećam kao klinac kad odemo, pa odeš u neko selo, pa u kupatilu je minus 10 ko napolju, tako. A peškir ko karton. I preskup. Globalizacija ti dozvoluje da imaš jeftin peškir koji svako može da priušti i da je on na određenom kvalitetu, pa da ne moramo šmirglama da se brišemo. To je globalizacija. Globalizacija je stavljanje, efikasno stavljanje resursa tamo gde ti resursi treba da budu. Znači, nema logike da svi prave automobila. Nema logike da svi prave satove. Nema logike da svi prave papuče i peškire. Znači, apsolutno, onaj ko je najefikasniji u proizvodnji toga, on treba da proizvodi taj određeni proizvod. Osnovni način kako firma raste organski, znači povećavaš prodaju ili kupovinom drugih firme. Taj sistem se zove mergers and acquisitions. To je ono, jedan od poslova koji sam ja radio u životu. Firme se spajaju da bi rasle. Koja je logika da se ti skupljaš? Nikakva. Savršen je primjer. Ja podsjećam Srbiju. Imali ste savršenu priliku da se izolujete 90-ih. I Srbija je bila savršeno izolovana. Tako izgleda izolovana zemlja. U svakoj izolovanoj zemlji ekonomija doživi kolaps. Zašto? Zato što mi odjednom te peškire koje jeftino kupujemo iz Kine moramo da proizvodimo. I odjednom 80% populacije ne može da priušti da kupi peškir. Zašto peškir više ne košta ko u radnji, ne znam u kinoskoj koliko košta? Prilično pristupačno. 200-300 dinara, nego košta na primjer 3-4-5 hiljada dinara. Pa ti onda kreneš da nosiš peškire nekom drugovima kad se ožene. Zašto im je bitna stavka. Znači ne kupiš im, ne znam, lupim televizor ili ne znam ja šta se kupuje za svakom. Očigledno ta neka filozofsko-politička averzija prema globalnim nekim trendovima ne važi za ekonomiju. Države su podeljene na, svet je podeljen na države, na nacionalne države i tako se zovu, bukvalno, čarter Ujedinjenih nacija kaže nation states, nacionalne države, koje pokušavaju da zadrže neku svoju unikatnost, kulturološku, religijsku i društvenu. I to je sasvim okej. Primenjivati iste principe na ekonomiji je čisti idiotizam. Znači, to je bukvalno, moraš da budeš totalni idiot. Intelektualno, znači da veze nemaš sa životom. Znači, to je kao sada, ne znam, ja sam keramičar i sada, taj skill ću ja da prenesem na fudbalski teren. I ja ću da igram sa Mesijem. Neću ti nikad igrati sa Mesijem. Ti si keramičar, lepi pločice. I to je fundament svega. Znači, prava, toliko ima novca na svetu, i gde bi ta veštačka inteligencija konkretno mogla da pomogne, u efikasnoj optimizaciji rasporede resursa. Toliko ima para na svetu, svi problemi mogu da rešim. Znači, trenutno je svetu potrebno 220 milijardi godišnje da reši ekstremno siromaštvo. Danas ima 9% ljudi u ekstremnom siromaštvu širom sveta. Toliko je para dovoljno. Te pare su tu, ali su pogrešno alocirane. Iz razno raznih razloga. Samo daljom globalizacijom i ekonomskim i finansijskim spajanjem te probleme možeš da rešiš. Izolacijom jednostavno ideš u suprotnom pravcu. Jednostavno tvojim građanima život postaje skuplji. Tačka. I ja to uvek pričam običnom čoveku, znači nemojte da se palite na gluposti, nemojte da se palite na, kada vam izađe neki nacionalista, recimo, bato pričaj ti, ne znam, o svojoj naciji, o crkvi, o pogači, mani se ekonomije, jer ti ljudi unište ljudima život. Guraj ti svoju priču, ovu i onu, super, idi u crkvu, radi šta hoćeš, mani se ekonomije. Zato što si idiot i pokušavaš da zavedeš ljude nekom praznom pričom koja će im uništiti na kraju krajeva ljudi. Danas je ljudima glavno merilo životni standard. Tačka. Svuda u svetu. Pa onaj Clintonov savjetnik, on ne usetim imena, on je to provalio kad je ovaj došao na vlast. I to je rekao, it's the economy stupid. To je rečenica. Ekonomija idiot. To je srž
To je najbitnija stavka u ljudskim životima. Sve drugo je sekundarno. Sve drugo sekundarno. I to je nekada teško ljudima da priznaju. Religija je sekundarna, društveni život je sekundarna, kultura je sekundarna, filmovi su sekundarni, književnost je sekundarna. Sve je sekundarno. Jer kada ideš po svetu i sedneš sa ljudima, uradiš ankete, životni standard ime na prvom mestu. Pričali smo o podjeli sveta na te nacionalne države, a sad i odnos politika, ekonomija. Kad kažemo globalna politika, mislim, nekako je to zapadnocentrično. Bilo sad s pojavom Kine, to više nije toliko zapadnocentrično. Pa da, sad se lomi svet i sad živimo u tom vremenu. Upravo da. Tome. Ta uloga BRICS-a, pozicija BRICS-a i koliko je to neka realna ekonomski centar u budućnosti? Pa mislim, veoma je realna. Sada su otprilike, da kažem, ovaj zapadni blok i BRICS su veoma slični ovaj, po veličini ekonomija. I to sam ja pričao Amerikancima još početkom 90-ih. Nemojte da učite komuniste kako da rade biznis. To je najveća greška strateška zapada. I to je već kasno. Da su ih dobro naučili. Kinezi su komunistički, politički sistem sa kapitalističkim miks, dosta Keynesian sistemom, Keynesijskim sistemom ekonomije. Ali su se naučili. Naučili su se financijama, naučili su se biznisu. To je ono, na primjer, što Jugoslavija nije umela, jednostavno, apsolutno nije umela da organizuje, nije imala hrabrosti da prihvati tržišnu utakmicu, a da zadrži komunistički ovaj sistem. Ali na čelu uopšte te Jugoslavije, to je bila jedna procesija idiota. Mislim, bukvalno od 45. do zaključno sa Slobodanom Miloševićem i ovim drugim idiotima od Kučana do onog Tuđmana i tako dalje. To je bila jedna plejada idiota koji jednostavno su bili intelektualne nule i koji apsolutno nisu. Mislim, to kako se to tada studiralo, doktorski rado i sve lažne diplome, sve lažne priče, zato su ljudi jednostavno nisu umeli da reformišu državu, a samo glup čovek ne ume da reformiše sistem. To je u ekonomiji i politici odavno poznato. Znači, ljudi koji su intelektualci, ljudi koji znaju trendove, koji znaju kuda svet ide, veoma lako transformišu, a samo idiot ne zna. I to je bio naš problem. Kinezi imaju taj institut za proučavanje političkih sistema i oni su jugoslovenski sistem debelo proučili. Onda su shvatili, aha, ako na ekonomske pozicije stavimo idiote, to je sigurna smrt. To je sigurna smrt sistema. Znači, apsolutno. I Sovjetski savez je tako, mislim, Sovjetski savez je jako slično ponašao. Jednostavno, nisu bili u stanju da izoluju taj ekonomski sistem i da dozvole ljudima da rade. Rekli ste da je BRICS, po svemu sudeći, po nekom rastu, po nekim vašim parametrima koje uočavate, realnost. A koliko je realnost za nas? Ili, nažalost, mi ne možemo, nismo dovoljno veliki da odlučujemo sami? Pa, nemamo mi tu nikakav utjecaj. Mislim, sada se stvara jedan paralelni finansijski sistem, mislim, pa stvara, on se manje više stvorio. To za nekog građanina svetskog je dobra stvar, apsolutno. Problematika zapadnog finansijskog sistema je bila weaponizacija dolara. I to je nešto o čemu sam govorio jako dugo, a rekao sam, ti si od svoje valute napravio oružje, to svet neće trpeti. Znači, trpeće godinu, dve, 10, 20, 30 i to je bukvalno trajalo, evo, 30-40 godina i to je doživjelo sada kolaps, jer jednostavno način kako inače euro i dolar funkcionišu, ti svaki put kad radiš transfer novca, ti imaš, znači, onaj, imaš, ti šalješ, pa kome šalješ ta banka, imaš ono što se, kogod je ikad pogledao Swift, imaš u sredini nešto se zove intermediary bank. I ako šalješ dolare, ta intermediary bank je uvek u Njujorku. To ti je, znači, tvoje pare prvo. Ako ja tebi šaljem pare u Mađarsku, šaljem ti dolare, ti dolari prvo odu u Njujork, oni kažu, aha, da li vlada sme da pošalje taj novac? Sme, ne sme. To ljudi više neće trpe. Šta tebe briga kome ja šaljem pare i kako šaljem? Kakve veze ja imam ovde, ti si Mađar, ja Srbin, kakve to ima veze. I to, taj sistem je sada razbucan. I to je fenomenalno što je taj sistem razbucan, jer svako ekonomsko gušenje, svaki sistem uništavanja ekonomske aktivnosti je fundamentalno zlo. Kao i ekonomske sankcije. Mislim, ekonomske sankcije su vid genocida.
ako pogledaš definiciju genocida, i za to su me pljuvali, ovaj, svake ekonomske sankcije su vid genocida. Zašto? Definicija genocida po kojem smo mi, po kojem su Srbi ovaj, u Srebrenici ovaj, osuđeni za genocid je uništenje etničke ili bilo kakve rasne ovaj, grupe u celosti ili delimično. Znači ti hoćeš da uništiš neke civile totalno ili delimično, ti kada staviš ove ekonomske sankcije na neku zemlju, kao na primjer 90-ih na Srbiju, ti tačno znaš koliko će ti beba umreti sledeće godine, pa drugo, pa u trećoj godini sankcije. Tačno znaš koliko će majki da umre zbog manjka toga. Tačno znaš koliko će ovaj, manje hrane da bude. Znači ti manje više imaš kalkulaciju koliko ćeš civila ubiti tom sistemu. Isto tako znaš da nijednog političara nećeš povrediti zbog njihovih privilegovanih ovaj pozicija, tako da apsolutno, ako ti pogledaš aha, da za genocid isto tako možeš da imaš nameru, možeš da imaš jasnu nameru da ćeš to da uradiš. Znači ti napraviš ovaj, imaš u svakim sankcijama imaš dokumente koji su na stranama i stranama da jasno definišu šta će biti urađeno. Znači ti kad pogledaš, evo je namera, nameru je potpisao Vlada Đukanović, ta namera je ovaj, direktno uticala na smrt i uništenje ili ovaj, preseljenje te jedne populacije, tako da su ekonomske sankcije su oblik genocida. Na bilo koga da ga ovaj, primeniš, zašto sam ja kritikuo Amerikance u to doba, ovaj, uvijek sam pominjao, rekao, zašto je vama kriva jedna nastavnica fizičkog sa Petlog brda, to je moja majka. Kriva mi je Sloba Milošević. Idi bre njega, ubi njega tamo. Zašto kažnjavaš Ljiljanu Đukanović ovaj, nastavnicu fizičkog 10 godina? To je to. I to ti je sve vezano u ekonomiji. Svaki put kad gušiš ekonomiju, znači ti jednostavno zaustavljaš razvoj, jer ekonomija je fundament svega. Hoćeš da napraviš crkvu, treba ti ekonomija. Hoćeš da napraviš pozorište, treba ti ekonomija. Hoćeš da napraviš školu, treba ti ekonomija. Hoćeš da napraviš bolnicu, treba ti ekonomija. Znači ti svaki put kad gušiš sam fundament, to ti je kao da kažeš hoću da pravim palatu, ne znam je ovo i ono, a onda napraviš temelje za 22 kvadrata. Znači ne može. Znači moraš da napraviš temelje široke, sveobuhvatne i ovaj, da ne dramiš oko te ovaj, globalizacije, jer apsolutno toj ekonomskoj globalizaciji i brzom pokretanju ovaj, resursa mnogo je više dobrih stvari od loših. Hvala vam, Vladimire. Idemo na teške pitanje. Već duže vreme se priča, čak i pre ovih sukoba u Evropi i pre svega ovog što se dešava čak i u svetu, priča se o toj nekoj recesiji, pogotovo nakon zatvaranja ekonomskih zaustavljanja rasta i tako dalje. Koliko je recesija, onako, vi to umete da objasnite nama, da mi razumemo i koji nismo ekonomisti, koliko je ona realna i da li se ona samo odlaže veštački, ili je već počela? Nema ništa veštački. Da, nema tu ništa veštački u ekonomiji. Oni nikome ne recesije ne odgovara, ne odgovara stanovništvu, ne odgovara ekonomskoj eliti, ne odgovara političkoj eliti. Jednostavno, recesija sada u Evropi neminovna i ona je i isključivo rezultat sankcije koje su uveli Rusima. Evropa sama sebi nameće recesiju. Pa jednostavno greška u koracima. To je kada preovladava politički diskurs i ubije ekonomski diskurs. Svi su od početka, svi su u privredi znali da je to katastrofa, da je energetski raskid sa Rusijom katastrofa za Evropu, naročito za Nemačku. Znači imamo proces deindustrializacije. Ubode ga ujutru. U Nemačkoj. Znači jedna BASF, hemijska industrija, ne može da funkcioniše bez jeftinog gasa. Tačka. To što da ti doteruješ gas tamo koji košta puta 3, puta 4, jednostavno njihovi tvoji proizvodi postanu duplo 3 ili 4 puta skuplji na svetskom tržištu. Jednostavno ne možeš da ih prodaš. Tako da je u Evropi je recesija neminovna, to je jasno, to će se preliti kod nas. Kako ono izgleda? Sad je veliko pitanje koliko brzo ćemo, ekonomski problemi će trajati dok traje rat u Ukrajini. I to je ono što je Putin shvatio, što su oni shvatili i jednostavno, Evropa je bila ubeđena, aha, što duže to traje, to nekako njima odgovara, ne, ovo je katastrofa, tu je Orban, Mađar, jasan kao dan,
jer jedini otvoreno govori o tome, mislim ima i još glasova, ali je stvar veoma jednostavna. Rat u Ukrajini pravi ekonomski haos u Evropi. Tačka. Amerika ima probleme mnogo manje. Azija ima probleme mnogo manje. Rusija mnogo manje nego Evropa. I Rusija isto tako mnogo manje probleme. Evo sad imamo rekordnu nezaposlenost u Rusiji. Ispod 3% je prvi put u istoriji, 2,9%. Država pod sankcijama, da. Da. Pitanje... Ali, ja imam taj jedan veliki članak na, na Facebookenju. Ove sankcije Rusije, to su kikriki sankcije. To je glupost. Baš zato što ti mainstream pretuje, to su najveće sankcije ikada. Sankcije pod kojima je Savezna Republika Jugoslavia bila su bila skoro apsolutna. Golub nije mogo dođe i da izađe. I bila je primenjena od svih. Sankcije nametnute Rusije su nametnule 40 i koliko, 1, 2, 3 zemlje. Znači, jednostavno, apsolutno nikakvu, zašto ova, ova njihova predsjednica centralne banke u Rusiji, Nabilona, ona je sada Politiko je proglasio za među 100 najmoćnijih žena na svetu, zato što je žena ishendlovala sve to na briljantan način. On, ja kad sam čitao prve njene radove, kada su krenuo, ja sam mislio, ova je pomešala ulje u vodu. Briljantno je to ishendlovala. I jasno se vidi da se niko od političara ne meša u posao. Ona bukvalno surovo podiže referentne kamatne stope, što izuzetno loše utiče na poslovnu klimu tamo, a s druge strane obuzdava inflaciju i drži zaposlenost, drži Rusiju u potpunoj zaposlenosti. Jedina uloga političara u ekonomiji treba da bude ta da obezbede uslove da se narod uposli. Tačka. I da više ništa ne rade, da se Narodna banka izoluje od političara, da se bavi inflacijom i kamatnim stopama i zato ja kritikujem našu državu kada pokušava da menadžuje ove firme. Političari kao poslovni menadžeri su katastrofa. I to vidimo po ovim našim državnim firmama, po našim vodovodima, EPS-u i tako dalje, u svim tim gde je situacija ravna kataklizmi. Znači imate EPS koji je monopol koji jedva preživljava. Znači to je, zašto? Zato što i tu je katastrofalna greška naše države. Čim ti stavljaš političare na poslovne pozicije... To su dve odvojene struke. Apsolutno odvojene struke i drugačiji motivi. Političar ima jedan motiv, čovek u biznisu ima drugi motiv. Kada pričamo o recesiji u Evropi, odnosno problemima koje čak i same evropske države iznose kao podatke, nije što kažete vi ekonomija, nije nešto što se može sakriti. Mi dalje kad odemo na tu neku zapadnu zemlju, to deluje dosta pristojno. Da li postoji taj neki fatalistički moment onako, gde će zaista ljudi to osjetiti značajan pad kvaliteta života i da li će mi to moći da vidimo? Pa vidi, nema katastrofalnih padova načina života sem kroz rat. Vidi, totalni, skoro je teško da imaš takvu sukcesiju nesposobnih ljudi da te dovedu u nezavisnu situaciju kako je, na primjer, Argentina. Argentina je ono klasičan primjer kako bez rata možeš da dovedeš sebe u skoro manje više ratnu situaciju, da ti 50% stanovništva manje više gladuje, da ti inflacija 150% i tako dalje, i tako dalje. Ali vidi, to je baš uspeh ovih peronista koji su posebna vrsta ekonomskih idiota, znači to je posebna branša dole koja drži, na primjer, u Buenos Airesu, drži dobar deo te političke elite koje žive kao oni, žive kao bubrezi u loju. Tako da je izuzetno teško da neki sistem koji funkcioniše dovedeš u takav sistem, u takvu da bez rata doživiš neke, tako da to ti, vidi, to su navijačke stvari. Ove, ne znam, kod nas ovi proruski, oni gledaju, jao, samo da crknu ovi na zapadu, onda ovi zapadne, jao, samo da crknu ovi Rusi, ta... To su gluposti navijačke, vidi, ko navija, to je ekonomija, politika, to su ljudi, nisu to analitičari, to su emotivci koji, ne znam, čitaju, ne znam, te gluposti po tim mainstream medijima, te primitivne članke koji veze nemaju sa istinom i koji veze nemaju sa ozbiljnom analitikom. Kada smo već kod emotivaca, da se vratimo na nešto što je vama takođe blisko, a to je filozofija, postoji jedna kritika koja će se što kroz književnost, što kroz neki tekst u novinama ili čak i kroz neki razgovor
a vi ste bili, kako da kažem, insider u toj nekoj globalnoj priči, gde, kako sami kažete, da je profit jedino merilo uspeha ili neuspeha. I sada mi sa ove strane, možda koji smo malo, i što kroz pravoslavlje, što kroz drugačiju kulturu, što kroz neki komunizam, kroz komunizam, nema veze pravoslavlje sa tim. Isključio komunizam. Onda se zadržimo na komunizam. Da. Kroz komunizam, taj profit, odnosno tu permanentnu jurnjavu za profitom, a i vi ste u par navrata rekli da to je jedno prilično izrabljivanje čoveka kao jedinke, koliko to dehumanizuje? Ne znam, ne sjećam se, ali možda, svašta sam rekao. U smislu da ste radili, da ste robovali tome, da ustanete rano, da što preradite na posao, da na to sam mislio. Da. Pa nisam robovao. Svesno sam to radio, svako jutro sam, ali niko mi nije držao pištolj na glavi. To su te iluzije naše. A koliko je jednostavno... Uvek sam mogao kažem, neću više, baš me briga. E sad je pitanje da li si ti hrabar da to uradiš ili nisi, to je neka druga stvar. Nema tu robovanju, to je totalna, po meni, izmišljotina. To je ona cela priča, kada kukaš, idem na posao, a onda izgubiš posao i onda hoćeš se obesiti što si izgubio posao. Poenta s firme, cilj firme je da vlasnicima napravi profit, tačka. To je sistem koji se kroz istoriju, kroz ovu civilizaciju, a i tu možemo, ja sam anticivilizacista, mislim, to je, i tu sam jako... To sad morate mi da mi pojasnite. Pojasnju, da, ja ne mislim o civilizaciji u pozitivnom kontekstu uopšte, ali na to možemo da se vratimo. Unutar civilizacije firma funkcioniše i preduzetništvo funkcioniše tako što neko napravi neki proizvod ili uslugu i da drugim ljudima. Šta je ekonomija? Ekonomija je fundamentalno, kad je ogoliš, razmena naših vremena. Znači, zašto je neko spreman da dođe da ti očisti kuću? Nadoknada. Dok ti, apsolutno, ali ti si u sistemu dao svoje vreme nekome, ti si ovde, dao si vreme ovom sistemu, podcastu, za deo nadoknade, deo slave, prepoznatljivosti i tako dalje, svih onih društvenih benefita koji mi imamo kroz radići neke poslove. Deo tvog vremena koji si ti ovde, da kažem, dao na raspolaganje, ti uzimaš nekome drugom. To je samo razmena ljudskih vremena. I zato veštačka inteligencija može da bude revolucija, da sve te poslove koje mi iskreno preziremo, kao nekada te poslove u fabrici koji su bili ono debilni, prebacivanje jednog šrafa na drugi, ti poslove više ne postoje, to sve rade roboti. I to je dobro. Znači, mnogo je bolje da čovek se bavi nečim što mu prija. I to je ta neka naša fundamentalna iluzija da mi ne želimo to, a onda, ja kažem, znaš šta je najjednostavnije? Napriš neki haos društveni, društvo te uhvati, osudi i stavi te u zatvor. Da nemaš ništa da radiš. Sve ti plaćeno. Jedeš, spavaš, niko te ne smara. Sve ono o čemu mi kukamo, je li tako? Ne smara te žena, deca, prijatelji, ne moraš na posao, gazda te ne... A šta se desi? A onda si ti očajan tamo. Pa šta ti to govori? Da sve ovo u stvari voliš i želiš. Problem ljudskog mozga je što jednostavno tako je muljavo napravljen da često ljudi nisu u stanju da kažu šta stvarno žele i vole. Evo, imali smo ovu epidemiju, pa smo bili zatvoreni. Pa za koliko je prošlo pre nego što su svi Srbi izašli u Srbiji, mislim, svi građani u Srbiji izašli na prozor i krenuli da lupaju šerpe. Što banja? Sediš kući, ne ideš na posao, firma dobila pare za plate, dala ti plate, je tako banja. Raj. Deca ne ide u školu. Vrh. Pa što smo krenuli da padamo u depresiju, da se smaramo, da nam bude katastrofa? Zato što ovaj život koji smo stvorili je fundamentalno taj život koji hoćemo. Mi hoćemo da idemo na posao. Ljudi uvek ignorišu taj društveni moment kad odeš na posao. Pa kad sedneš, pa ovo pre ovog podcasta, bla bla, pa rakija, pa šta je bilo, pa raspa. To je, znači, nama je, mi smo društvena bića, to znamo, znači nama je to društveno bistvovanje srž svega. Inače, vidi, postoje ljudi koji odbiju sve te stvari. To ti isto kao ova priča svi u Beogradu, kako, ja nemoj, smučio mi za Beograd, da ovakav je gužva, ovo, idem ja na selo i niko ne ode na selo.
Beograd raste, ovaj sela se prazne. A kuće u selu od džabe? Da. Zato što nećemo da živimo u selu. Nećemo, težak je život na selu, dosadno je, nema društva, nema kafića, nema pozorišta, nema posla. Nećemo tamo da živimo, ne odgovara nam. Ali volimo da... Lada, da se ne izrazim, da. A koliko je antropološki prirodno, humanistički gledano, da jedan čovjek posjeduje, na primjer, dovoljno para da reši problem svih gladnih u svetu? Mislim, ne znam koliko je to taj enorman profit kod jako malog broja ljudi. Ok, raspolaganje vremenom, ok, naravno da neko ko više radi će više, a to je apsolutno u redu. Da. Ali to je enormna razlika na tom nekom svetskom nivou. Koliko je to... Zašto je ta razlika prirodna? Ona je prirodna, ona je normalna. Elon Musk treba da bude najbogatiji čovjek zato što je jedan najbrilijantnijih ljudi trenutno na svetu. Gde se ljudi zbunjuju? Ljudi misle ako nestane Elon Musk i nema njegovih para, meni će biti bolje. Ne, tebi će biti još gore. Jer Elon Musk sa svim tvojim parama izvuče, cela ideja kapitalizma je brod se ceo diže. I dalje ima ljudi u potpalubju. A se ceo brod diže. I to ti je bila iluzija, malo pre kad smo pričali, to je bila iluzija komunizma, najveća iluzija komunizma. To onda će ovaj kapital sav koji postoji na svetu da povraća na kapital će doći na nulu, pa će onda u stvari to je u stvari bila najveća iluzija Marksova, pa će povraćaj na kapital biti nula, pa će u stvari čitav povraćaj svake firme se bazirati na izrabljivanju ljudi. To je bila ideja, a to je netačno. To je netačno. Sav fizički kapital, mašine, fabrike, stanovi, sve to i dalje proizvodi nekih 5% godišnje. Već stotinama godina. I onda ti uposliš neke ljude da ti pomognu da upravljaš tim ovaj kapital. Da nema tih... svet napreduje po meni isključivo tehnološki. Drugog napredka nema. Kako on funkcioniše, sa jedne strane imaš nauku koja pravi neke radikalne promene u načinu razmišljanja, kako svet, kako priroda funkcioniše, a onda imaš primenjenu nauku. Znači imaš uvijek matematiku, imaš primenjenu matematiku, imaš fiziku, imaš primenjenu fiziku. Svi ti naučni pomaci u medicini, u matematici i tako dalje, ko su ljudi koji su ti primenjivači? Preduzetnici. Džabe tebi da jedan Nikola Tesla kao teoretičar otkrije rengen i zamisli da taj naučni rad sedi tamo i ništa. Nikoga nikad nije pipnuo, tako? Niko nikad. Šta bi se desilo? Pa ništa, naša medicina bi bila i dalje vudu medicina. Ali je neki preduzetnik uzeo taj rad, aha, vidim, od toga se pravi ova mašina, tu mašinu mogu da iskoristim da vidim kroz ljudsko telo, da vidim kosti, da vidim kakav je prelom i za razne druge stvari. Znači, preduzetnici su nosioci našeg progresa. Mi svi živimo bolje. Ja uvek kada pričam, kada se obraćam, više je za žene uradio onaj koji izmislio uloške, nego svi feministi u istoriji. Znači, toliko se poboljšao kvalitet ženskog života i samim izumom uloška, nego sve feministkinje sveta i svi feministi sveta. Zato što jednostavno, šta ljudi često ne mogu da saberu sve minute, sekunde i sate vremena koje ti, umesto da se baviš nekim primitivnim stvarima, na primjer da budeš bolestan 3 meseca, umjesto da budeš bolestan 3 dana, kada odeš, tako primiš one sad ove injekcije, ono te vrati u život posle par dana, nego da budeš bolestan 2, 3, 4, 5 ili 6 meseci ili da umreš od toga. Pomenuli ste penicilin nekoliko dana. Apsolutno. I to je, i ljudi uvek to ignoriš. I onda taj preduzetnik napravi neko čudo i obogati se od toga. A zašto se Elon Musk enormno obogatio svoje? Pa zato što je napravio revoluciju u 3 različite industrije. I svi očajno hoće njegov auto, njegov proizvod. Između ostalog, automobil.
Njegov električni automobil je broj jedan po prodaji električni automobil na planeti. Zato što ga ljudi hoće. I sada reći, aha, ja sam siromašan, problem je ovaj Elon Musk, je nonsens. Je totalni nonsens. Jer taj Elon Musk, kroz tu svoju bogatstvo, je toliko poreza platio do sada, kao armija tih siromašnih ljudi. A porezi, kada se plate, benefite od poreza ima uglavnom sirotinja. Nemam ja benefite koji sam oporezovao na razne načine. Ovaj, i tu je ta iluzija u koju, zato malo pre smo se sprdali sa, ja uvek kad se sprdam sa Srbima i Crnogorcima, uvek kažem, znaš kako, mnogi su u komunizam ušli zbog teorije, zbog Karl Marksa, ja sam se kladio da bukvalno ni jedan srpski i crnogorski komunista nisu pročitali Kapital Karla Marksa. Priču za sigurno. A zašto smo mi pohrlili u tome? Zašto smo mi prvi na Balkanu pohrlili u tome? Pa zato što je naša sirotinja bila, aha, evo načina kako se ništa ne radi da se bude bogat. Eto. To je fundament našeg ulaska u komunizam. Ista je motivacija kao i onog bogataša. Apsolutno ista motivacija. Samo ja sam nesposoban, često lenj, ali hoću taj rezultat. Zašto to ne primenimo na sport? Zašto ne kažemo, pa čekaj bre Novače, alo bre ti Messi. Ne može to tako. Ne možeš ti da daš na svojoj prvoj utakmici Messi dva gola, a ja ne mogu da potrčim. Zašto to ne uvedemo tu? Zašto nam je to neprirodno? I onda kažemo Novaku Đokoviću, kažemo, ne možeš da igraš. Toliko ćemo da te, pošto ideja je tako, daj da uzmemo od Elona Muska sve te pare, da damo ovima. Ti kada daš sirotinji kapital, oni sve to unište. I to je surovo reći, ali ljudi koji jednostavno nisu u stanju da upravljaju kapitalom, nisu u stanju da upravljaju kapitalom. Kao što ja ne mogu da igram golf kao Tiger Woods, mnogo bi voleo, svašta bi dao, svašta bi uradio u životu, ali jednostavno ne mogu. I to je tako. I to je priroda ljudi, mi smo tako različiti. Kao što su ljudi neki rođeni sa izuzetno visokim IQ-om, neki su rođeni kao totalni idioti. Ajde još jednu iluziju, bar se, ili možda nije iluzija, ali isto nešto što dosta stvara, to je pogotovo, sećam se, to je bila kad se Monsanto sa Bayerom spojio, to je bila na svim ekonomskim, političkim, Treće oko, svi časopisi su pisali o tome, i taj fenomen velike korporacije, ogromne korporacije, koje, svaka kriza bude, srednja preduzeća, uvek se kaže srednji biznis, mali biznis propada, ogromne kompanije su samo jače. Da li postoji... Pa nisu, propadno, imaš. Slažem se, ali ove koje sad postoje su enormno velike, bogatije od većine država. Propašće, ne brin. Propašće na duge staze. Na duge staze jednostavno svaka firma ode u nulu. Mislite da će apsolutno sigurno. Pitanje samo. Bez ikakve sam. Samo pitanje vremena. Pa dobro, ne mogu da kažem da ovaj moj scenarij bio mnogo gori nego ovoj svoj vlada. Idemo na blitz pitanje. Kako biste u jednoj rečenici, ili jedna reč, ili neka izreka, opisali srpski pristup biznisu? Geđa. Koja je najveća predrasuda, pričam za opštu populaciju, znači za nas obične ljude, koja postoji prema nekim ekonomskim rešenjima kao što su kamate, porezi itd.? Pa predrasuda i neshvatanje da jednostavno zahvaljujući modernom finansijskom sistemu živiš ovaj život koji živiš. A u nekim našim stručnim krugovima, pošto smo mi verovatno novi u tom nekom globalu. Pa vidi, u našim stručnim krugovima ja bih samo savjetovao da paze šta čitaju. E sad ovako, pošto ste vi, sada ste pisac i sada ćete na književni večer, ali da skoro ste bili profesionalac na nekom ekonomskom tržištu, šta vas profesionalno ljuti kad vidite nešto ovdje kod nas? Kako mi posmatramo tržište i kako pristupamo njemu? Pristup preduzetnicima i diskriminacija preduzetnika. Ne shvatajući da oni ti podižu državu. Ne podiže ni političa, ne podižeš je ni ti kao radnik, ne podiže ni sportista, preduzetnik diže državu. Na kraju dana to je srpska reč preduzetnik, neko ko preduzima nešto. Da.
I jedno pitanje koje sam morao da vas pitam, da li cifre nekad slažu? Da li cifre? Nekad slažu. Pa vidi, ima, sve zavisi od namere, znaš, imaš ovaj fake news, imaš ovo, imaš ono, mislim, uvek i postoji ta predrasuda isto oko ove statistike, možeš ti da koristiš, ti možda koristiš u svoje svrhe, ali to, mislim, lažu kada hoćeš da radiš neku manipulaciju, ništa drugo, ništa to bitno. Hvala vam, Vlado, prelazimo na poslednje Rubikon pitanje. Vi ste to, čini mi se, pomenuli, ali volio bih da onako sada to malo podrobnije prođemo, a to je da ta dilema, pošto mi često smo ovde defetisti i govorimo da je srpsko društvo prešlo Rubikon. Da mi smo defeti, mi smo dramoseri. To je mnogo lepši izraz. Ostavit ću ga. Za naše kukanje. Neću da ga prisvaja. Poenta je da je srpsko društvo prešlo Rubikon, da su najbolji otišli na zapad još od kada, i da smo ovde ostali samo mi koji nismo uspeli da ospemo. To je prazna priča. Većina, otišli su, ja sam to i rekao nekoliko puta, pa sam i za to ovaj kritikan, otišli su uglavnom najgori. Otišli su oni koji nisu mogli, kakav god je sistem, nisi se uspeo da si se snađeš u sistemu, nisi uspeo da nađeš sebe, nisi uspeo da rađeš, tako da je jednostavno ta priča su otišli najbolji. U ostalom, ko se malo družio s našim ljudima tamo preko, sve mu je jasno. A kad se družite ovde, mislim da postoji ljudi koji su... Pa znaš kako sam ja našim ljudima, ja sam se jako malo konkretno u Njujorku družio s našim ljudima, veoma jednostavno nisu mi odgovarali ti ljudi. I ja sam shvatio, moji, da kažem, srpski prijatelji su u Srbiji. Nisu u Njujorku, nisu u Dizeldorfu, nisu u Minhenu. Te ljude apsolutno ne poznajem. Upoznaj sad mlade ljude, pošto sad i pišete i kroz posao. Da li vam to deluje onako optimistično, ti mladi ljudi su... Apsolutno, apsolutno. Ovde je došlo do jednog razvoda sa tim starim sistemom, sa idejama, sa, da kažem, tim jugoslovenskim idejama, komunističkim jugoslovenskim idejama, znači došlo je do totalnog razvoda mlađe generacije. I kažem, ja kada i gledam tu neku publiku, to je otprilike najveći taj element od 24 do 35 godina. Jednostavno, mladi ljudi više nemaju iluzije koje smo mi nosili iz te države. Znači, nemaju iluzije, shvataju šta je bitno u životu, shvataju da mora da se radi, shvataju da moraš da privređuješ. Ako hoćeš da uradiš nešto veliko u životu, moraš da rintaš 2, 3, 4 puta više efektivno od prosečnog čoveka. Tako da, mladi ljudi s kojima sam ja okružen su fenomenalni. Ja sam ono raspamećen. Kod mene su tužni ovi moje generacije stariji. Tu dolazim na ljude sa mnogo predrasuda, sa ljude jednostavno o životnim idejama, promašeni životi, promašene karijere, ali opet sve je to posljedica nekog sistema koji je pravio neki pogrešan fundament naših života. Vlado, hvala vam na vremenu koje ste odvojili. Našim gledalcima da preporučim jednu očigledno vrlo zanimljivu knjigu, totalno specifičnu, Blistanje. Nadam se da ćete uskoro dostići neke rekorde Tiger Woodsa, pored Noleta i Jokara. Pored Noleta i Jokara. A voleo bi. Tako da, hvala vam i što ste odvojili vreme. Hvala tebi. Hvala vam što ste pratili još jednu našu emisiju. Zapratite kanal emisije Rubikon. Delite naše sadržaje na društvenim mrežama. Ono što je jako važno, komentarišite. Vašim komentarima nama dajete smernice za dalji rad, jer upravo i svrha svega ovoga što mi radimo jeste da svi zajedno učinimo sve što možemo, da kockice istorije padnu na nama povoljnu stranu.